pre svega želim da ti čestitam na svemu što si pružio do sada na turniru. Velika borba u ovom meču. Prva dva seta uopšte ne govore ono što je bilo na terenu. Govore da razlika bila mnogo veća, ali nije. Treći set je mogao da te vrati u meč. Kako ti gledaš na meč iza tebe? Hvala ti pre svega, ali ne znam da bi se u potpunosti složio s tobom. Prva dva seta bilo je nekih tesnih gemova, tako da kažem, i dosta razmena, ajde da kažemo malo duži gemova, ali mislim da rezultatski nije to daleko od onoga što se zapravo dešava na terenu. On me je potpuno nadigrao i nema šta tu mnogo da se priča. Ja sam definitivno mogao bolje, morao bolje, nisam uspeo da pronađem tu igru danas početkom naravno meča i uopšte u prva dva seta. Nadao sam se da ću moći da nekako probijem taj otpor koji on pružao i nekako stizao je sve, sve mu je ulazilo. Igrao je perfektan meč. Uslovi su bili onako, da kažemo, teški i spori. Loptica je niže odskakala, što sam mislio da meni odgovara, ali nije bio slučaj to danas i zaista sve čestitke njemu, njegovom timu. Odigrao je fantastično i nema šta, potpuno bolji igrač na terenu danas. Blizu 30 godina držiš reket u ruci, igraš. Mi te pratimo, tako reći, od kad si počeo. Ovo govorim zbog dečaka koji te gledaju, bivših dečaka, da, koji sad odrasli ljudi, koji crpe nekad motivaciju iz tebe. Šta ćeš ti posle ovog turnira šapnuti malom Novaku i kako ćeš nastaviti dalje? Moram da se zahvalim svim gledalcima RTS-a i naravno svim ljudima koji su pratili ovaj meč i koji prate moju karijeru. Hvala vam stvarno iz srca i iako nemam puno prilika da igram u Srbiji ovako velike turnire, nedostaje mi to ponekad iskreno da osetim tu podršku i uživo, ali znam da je imam, osjećam je i ta energija me nosila svih ovih godina u nekim teškim trenucima. Ovo je jedan sada onako prilično neobičan, težak trenutak za čovečanstvo uopšte. Mislim, svet prolazi kroz jako zbunjujuće okolnosti. Svašta se dešava i znam da mnogo ljudi pati, mnogo ljudi ima krizu, ima problem, ne može da radi. Ja sam srećan što i zadovoljan i zahvalan što imam priliku da igram sport koji volim i da se njime bavim. A želeo bih da pošaljem svu moju podršku i pozitivnu energiju svim ljudima i nadam se da će pronaći snage da prebrode ovo. Sport naravno je popularan i tenis i u našoj zemlji, hvala Bogu, ja sam jedan od igrača koji je tome doprinao, ali ima mnogo važnijih stvari od sporta, tako da eto, moja energija i zahvalnost svima ide u najlepšem mogućem svetu. Poslednje pitanje, imam pravo na tri. Čekaju nas novi turniri u ovoj godini koja je, kao što si rekao, po svemu posebno i drugačije od ostalih. Koliko ti nedostajala publika i očekuješ da će situacija biti drugačija u Australiji? Gde te čekamo? Pa nadamo se da će biti drugačija situacija za sada. Australiji nas čeka pola stadiona. Mada to je bio slučaj i ovde pa su to smanjili. Ne znam, stvarno, puno, malo pre sam rekao da je vrlo zbunjujuća situacija zato što i okolnosti, jer stvarno se ne zna, toliko informacija ima oko ovog virusa i svega što se došava da čovek stvarno ne zna šta je istina, šta nije. Ali eto, nadamo se da će tenis i teniska sezona moći da se nastavi, da ćemo imati priliku da putujemo po svetu, igramo turnire kojim obično igramo, nadamo se pred publikom. Jeste nedostajao ovde više publike, ali posle, ne znam, Amerike, gde nisam imao jednog čoveka na tribinama, ovo je stvarno osvežavajuće i lepo i stvarno ne bih da se žalim. Tako da, sada smo i sa malim stvarima srećni i moramo biti zahvalni. Mnogo hvala na razgovor za RTS, mnogo hvala na celokupnom turniru i svemu što si pružio na njemu. Puno sreće u daljoj karijeri, nastavljamo da te pratimo svuda. Ovo je bio prvi teniser sveta, finalista Roland Garrosa, Novak Đoković. Čekamo njegove nove pobede na novim turnirima. Toliko za sada, ove godine,
sa šljake stadiona Šatrije iz Pariza.